bio si u Dojkincima, ovo je druga grupa učenika i da kažemo drugi deo projekta koji se realizuje od maja meseca. Kakvi su tvoji utisci i volela bih da nam malo objasniš šta ste sve radili tamo? Utisci su stvarno odlični, znači nisam ovo očekivao baš da će tako dobro da bude. Prvo smo brali bilje, znači lavandu nanu, kasnije smo išli do vodopada, gore do Tukovice, stvarno je bilo prelepo. Priroda kao priroda, znači bilo je odlično i kasnije smo radili eterično ulje. Sutra je dan saponifikaciju. To za eterično ulje, to su nam pokazali šta može da se radi posle našeg školovanja, znači da može biznis da se napravi od toga, da ne može samo da tražimo neki drugi posao, nego možemo privatan biznis da otvorimo preko toga. Jeste probali sami da napravite nešto? Pa sami nismo, više su profesori tu, pošto su oni iskusni, ali mislim da ćemo moći mi narednim godinama da... To sam htjela baš da ti pitam, da li bi mogao sam da probaš da napraviš sad? Pa mogao. Znači, nije uopšte komplikovano, nauka kao nauka nije mnogo teška, jako svi beže od hemije. Da li je dovoljno ovo što radite u školi da biste sutradan odmah primenili u praksi? Pa, manje više, priroda je drugačija. Znači, u prirodi se svašta može naći i svašta se može napraviti od toga. A u školi ovde već su supstanci i druge stvari koje može da se rade, ali priroda je bolja. Ali generalno ona baza znanja koju dobijete ovde sasvim dovoljna da biste mogli u prirodi malo eksperimentišati. To da, to je sigurno.